Ne znamo šta se događa. Jedino što znamo je da je staro, nepoznatog porekla I? potencijalno smrtonosno. Ne bi me čudilo da je drugačije. Do sad me je samo pratila propast. Ekipa je pokušavala da se domogne tunela broj 8, došla je do zida i naišla na... ovo. Da. Nikako mi se ne dopada kako izgleda. Najbolje bi bilo da zakopamo prostoriju i nadamo se mirovanju artefakta, inače... Šta to bi? Momci, imamo posetu. Klan Senki! Polako, momci. Odigrat ćemo mudro i pažljivo. Progutat će nas! Prekinite paljbu! Ova situacija je van mojih domašaja. Bolje da pozovem Shaneovu bandu. Putešestvije ka istočnim pećinama. Ni slučajno, momče. Nikako ne želimo da uznemirimo košnicu. Samo mirno dok ne stigne Shaneova banda. Juhu! Kralju, šta ima? Zaboravi! Vidim šta se događa. Nisam video elementalse hiljadama godina. Shane ih poseduje čak 5. Ovo je svitanje nove ere. Hvala. Dakle, šta se ovde događa? Znajte da je Pronto taj koji je pronašao elementalse. Wow. A? Međutim, te elementalse, njih je pronašao Eli. Šta je to? Ovi simboli su mi nepoznati. Video sam taj simbol ranije. Tamo, to je simbol istočnih pećina. A šta to govore, Eli? Šta je to? Nisu sigurni. Misle da je... Drevna kapija neizmerne moći. Znaš, uvek ću strepeti od činjenice da razumeš klan Senki. Drevna je. Toliko drevna da je pala u zaborav, dok nije iskopana. Aktivirana je u kombinaciji sa energijom elementalsa. Prvi put nakon 1000 godina. Ima smisla. Elementalsi su zajedno već 1000 godina. A sad govore... Ova kapija vodi do najudaljenijih mesta. Do mesta koja su pojedincu nepristupačna. Verujem da svaki simbol označava posebno mesto. Batice, možda možemo da pronađemo tvog oca? Možda, ako bismo znali gde se nalazi. Ali Junji poznaje svoj put, a mi smo mu obećali podršku. Dom. Krenimo! Istraživanje istočnih pećina načinit će Pronta najčuvenijim pronalazačem svih vremena. To jest, ja jesam već najčuveniji istraživač. Čitava pećina šašavih gedžeta poput Junjijevog ručnog slingera samo za nas. Znaš da sam ja za.
Da li je ovo put do istočnih pećina? Svakako, Eli Shane. U posjedu 5 elementalsa. Olako ćeš srušiti granicu između Slaktere i istoka. Istočne pećine su u nevolji, ali nećemo zapostaviti naše. Poštujem zakon Slagslingera. Ne odlazim odavde dok se ne uverim da će meštani biti bezbedni. Mogu li da računam na klan Senki? Mi služimo slagovima. Ljudi su za nas uvek bili samo sporedni. Pa, kako rekoste, svitanje nove ere. Svet se promenio. Elementalsi se slažu sa tobom. Stoga se i mi slažemo. Klan Senki će čuvati od zla 99 pećina tokom vašeg odsustva. Mislim da bi bilo lepo da dozvolite kralju da sa vama čuva naše pećine od zla. Ja sam ugledan momak, olako prepoznajem nevolju. Računajte na mene. Bićemo sjajan tim, partneru. Zagrljaj. I suviše lično razumem. U redu. Pravac istočne pećine. Krećemo! Radujem se odanim saputnicima. Krenite za mnom, pokazat ću vam čuda svog doma. Dakle, kako se zabavljate? Zbogom ručku. A evo stiže i doručak. Jesmo li stigli? Jesu li ovo istočne pećine? Da. Ovo je pećina Serenity. Oduvek sam uživao u miru ove džungle. Zar je ovo mirno, batice? Ne čini se nimalo uzbudljivim. Ovo nije uobičajeno. Nešto se neobično događa. Misliš? Prokleta da je ova pećina njena odurna hortikultura. Vrsta se naziva benignom, jer je bezopasna. Barem je bila. Zašto su biljke ove pećine postale neprijatne? Neprijatne je blaga reč. Šta ćemo sada? Napadaju nas! Pa zar ovo već nije bio napad? Ko su ovi momci? To nisu njihovi slagovi. Vratite ono što je oteto. Oteto? Sredite ih! O čemu to govore? Džundži, ova pećina kida. Doslovno! Ha! Koliko god da su napadači opaki, ne mogu da se mere sa Prontom i njegovom razarajućom pozadinom propasti!
kradivče slagova. Hvala! Pronto, Trixie, držite biljke podalje od nas! Razumem. Pokazat ću ti dosadna biljko! Korde, Džundži, sredite ih! Razumem, Eli. Prepustite mi ostalo! Vreme je za hitove Shaneove bande. Vreme je da se umirite! Bitka je završena. Nikada se neću pokoriti tebi, ni tvome caru kradivče slagova. Kradljivac slagova? Mislim da ste nešto pomešali. Ne bih tako rekao. Ko bi sem carevih ljudi posjedovao bezbroj slagova? Ko bi drugi bio u društvu tako odurnog stvorenja poput njega? Zanimljivo. Očigledno je da reč oduran kod kuće ima sasvim drugačije značenje. Nećemo odustati dok car ne bude pokoren i dok se oteti slagovi ne vrate u svoje pećine. Pa slušaj, nećemo ni mi! Ja sam Džundži, zaštitnik istočnih pećina. Zakleti neprijatelj cara. Ovo su moji prijatelji i saveznici. Džundži, to je nemoguće. Ne govoriš istinu, besramni otmičaru! A evo dokaza tvojih obmana. Druže, kakva su to stvorenja? To su kameni ratnici. Bezdušni stvorovi koji samo služe caru. Pomogli su mu da otme moj dom. Imaju zloduhje! Promašaj! Nešto miriše odlično. Zašto bi kameni ratnici napadali careve ljude? Hvala ti. Zahvalit ćeš mi se kad preživimo. Ako preživimo, hoću reći. Preživećemo. Da li je to slag Fu? Džundži? Šta kažeš na slag Fu? U redu, prvi korak, lansiraj slaga. Oslobodi se oružja, navodi slaga. Eli!
Hvala. Možda treba da se držim staromodnih metoda? Trixie, Korte, vreme je za akciju! Razumem! 1, 2, 3 i... Sad! To! Haha! Uspeli smo, pobedili smo ih. Nisam baš vešt Slagfu borac. Nije lako bez ručnog blastera i ovladavanja duhovnom energijom Chi. Savladat ćeš vremenom. Ukoliko se dovoljno potrudiš. Zar je ovo bilo lako? Već sam video taj Slagfu. Da li je moguće da ti jesi Junji? Tako je. Jesam. Junji izdajnik, Junji Darkslinger, carev pion. O, polako, ostavi ga na miru, batice, nije njegova krivica. Slag mu je pomutio pamet i onda... U senci 2 kamena ratnika krije se njih na desetine. Moramo nazad. Nekada si bio najmoćniji među nama. Kreni! Zar dopuštaš da krene? Znaš šta nam je učinio. Neka ih džungla odnese u nepovrat. Znam šta je učinio dok je bio Darkslinger. Ali sećam se i kakav je čovjek Junji nekad bio. Ukoliko se naš šampion vratio, sve može da se promeni. Mora da se šališ. Kako se Ne možemo da mu usudiš da verujemo. Tišina! Podarite im cvet Vajndrila. Tako je, slatko. Razume se, borac poput Pronta nema potrebu za ukrašavanjem. Hej, čekajte! Ovuda! Zar misliš da možemo tek tako da ušetamo? Polen Vajndrila će omamiti biljke i trebalo bi da budete bezbedni. Ovo je sjajno. U 99 pećina koristio bih sonični disruptor i hloroplastični inhibitor. Međutim, znaš, ovo je sjajno. Nema sumnje. Oprosti, nisam te upozorio, Pronto. Meštani nikad ranije nisu vidjeli molenoida. To znači da će Pronto biti tretiran kao dragocena retkost. Biće u centru pažnje radoznalih pogleda meštana? Da, molim te da mi oprostiš. Oproštaj? Očaran sam! Čitava pećina Novajlija koji žele da doznaju sve Prontove pustolovine. Ovaj osjećaj je moj dom. Dođi, moram nešto da ti pokažem. Želite da krenete? Zabavite se. Burpi, trudi se da se klonite nevolje, u redu? Burpi. Slagovi imaju imena? Pravi si čudak, tuđine. Da, nisi jedina koja tako misli. Zabrinjava me agresivna flora ove pećine. Tako bi i trebalo. Toliko nam je Vajndril slagova surovo oteto. Energija ove pećine postala je toksična, neujednačena. Čudi me da je car naneo toliko štete od kako me je ljuto pobedio. Ovuda. Ova šteta nije nastala preko noći.
Bio si Darkslinger 20 godina. 20? Godina? To je 20 godina otimanja pećina i naših slagova. To je tvoje maslo, Darkslingeru. Tvoje! Za HBO produkcija Studio 2.